koje je kralju? Ti normalno kralju. Ne može spaš. Kako ne ti držiš? Ja ću ti kaži. Ja ću ti kaži. Evo ja ću ti kaži. Ne može spaš zato što lažeš. Lažeš kralj. Ti. Vrat mi stvar. Sad idem svoj krevet. Ja sam na king bed. Što mi ne mogu isto pa neci na king bed. Ne moram pašiti. Ma sam tako. Ne dovoljno svoje probleme. Ne mogu stresati spavno. Kao Žiko i Kristo. Prema što zaspiš. Ima nekog u patilu? Šta ćeš ti sad život? Uzim prašak sutra kad ustajem operam u majicu za goodbye. Hm? Aj, prvo što zaspiš. Sađak se. Aj, prašak sutra kad ustajem. Uzmi ovom iza, slobodno. Iza krevet. Hm? Hoći malo cigara? Da podijem kak sutra 5 minuta. Ja se te pipnem, to vam te pip. Ja nješ usat će ti, rasurit će ti cijel kod. Evo vidjet ću, bači ti jedan od kod. Pusti me. Ajde. Jel' te koliko božićnih stvari. Ja, više sam ti donala. Šta? Ovo je kako je slatko, dođi da te ljubim. Hvala. Tesla, kako nisam vidjela to? Zavrla sam ti kada sam ti tu bila si tu. Usvađala si se tu, ne znam. Sad, pre, prvo što pa. Duše male. Sad. Ja. Baš je slatko. Baš je slatko. Sutra donesi jedan janjuš, kod imate svi. Hoću. Mi smo najbolji drugari. A da mi se nešto. Vas tre ste najbolji drugari. Ko? Ma ali imate svi pod jednom razom. Pa i ti si stavno. Ha? To je Snaško Belić. Ja sam vano. Ja sam dobar sa Saškom i sa Jelenom i sa Markom. Onda nek ti Saška nešto donese. Saška, donesi nešto. Neko da će meni sale čajne. Čajne. Nema sad više otišao ovaj. Ništa sladno. Jelena, otiše, Kija, brate, tvoji drugari rade uvijek. Oću, oću. Mislim... Marko je dečko lego, jebate, galanite svi ovde. Koji vam je kurac, pričajte tiho, brate. Svirajte mi vi, tiho, tiho. A cijepo. Ćemo na cigara. Sveći tu sveći. Radosti gleda. Moj život prolazi bez cijeta. Molim. Lušta ću izuzet mene. Pitu luci. Na svijeka. Nikada svoje volo, da se nasjetim dana kada sam... Džekko, ti ima cigaru, Džekko? A? Aj. Ne mogu, brate. A dje, brate, treba čekati do jutra. To ćemo šutra praviti opet. Ne,
Ovo loše ču, nemaju kesu. Nikim mi spavim. Pa nemaš kesu, jeboti pas mate, nemaš kesu. Nemaš kesu. Nađi iz prve, kako te nije sram, jeboti je majko. Ispok ruke. Nemaš kesu, kaže, nema. Nemaš nije. Brani Miču, brani da nema kesu. Miče, ja ga napušem. Ja sam našao društvo, jebo mi kjer mate. Ovo ovde je moj i tvoj hleb za ujutro. Nemoj davat, majko Terezo, nemoj davat. Še kaže, nema kada? Nema kesu. Spade mi hleb. Ja, brate, sam vidio kesu, kapu ne udar, ispade mi sidi drugu. Ja li ko se čemu dati? Ko što sam sviđao? Traži, da, traži. Pa će jedva naći, ne služi naći. Manči, aj moram vas, brate, imate da šapućete, ljudi. E, vi, Miljane, izađi nam. Ja ne razumem da vi ne možete da šapućete, sedaš na krevet i šapućeš. Ne, ja sam pošao. I pričate, brate, vidi, svi spavaju, brate, ljudi idu na posao. Nije mi jasno, svako večer dopominjem, jel? I ona, ti ne ideš na posao, svi su zaspali, šta je s tobom? Ovo je što ide na posao, su zaspali. Uze je bala, Titi. Kad ću pravdaš da ja kažem u pravcu? Ovo su svi zaspali, pre sad vremena što ima u pravcu. Imate kesu, mamu, ja vam jebem i jedno i drugo. Nemaš kesu, jer on ološ iz prve nađe. Kaže, imaš moje, kao da se mi prudi u šestu. Izgubio sam jakla.